Američka vojska saopštila je da je oborila jedan neidentifikovani leteći objekat. Na mrežama su osvanuli snimci na kojima se vidi kako letelica pada sa neba. Predstavnik države Michigan u predstavničkom domu kongresa Jack Bergman naveo je kako mu je rečeno da je leteći objekat viđen kako prelazi preko jezera. Vojska je uklonila još jedan objekat iznad jezera Huron, rekao je on. Cenimo odlučnu akciju naših pilota. Objekat je oborio avion F-16. Na društvenim mrežama se pojavio i snimak na kome se vidi oboreni neidentifikovani leteći objekat, ali to još nije zvanično potvrđeno. Navodno je imao oblik osmougla. Daily Mail britanski navodi da je i dalje nepoznato da li je reč o navodnim kineskim špijunskim balonima, s obzirom da je Bela kuća odbila da se obrati javnosti dok ostaci letećeg objekta ne budu prikupljeni i istraženi, prenose domaći mediji. NLO je inače oboren u petak iznad Aljaske, jedan već, a kanadski premijer Justin Trudeau kasno sinoć saopštio da je još jedan NLO oboren u kanadskom vazdušnom prostoru. O čemu se ovde više radi, zaista nije jasno, a vi mi pišite vaše teorije u komentarima i subscribe-ite se na Trending News.